da je gori od sluge, naredivši mu da nađe brufen za Zolu i da mu ulaziš u sobu za izolaciju. Sramota me je, da. Iskrena si sad? Najiskrenija. Sramota me je i sramota me je kad vidim šta imam pred sebe, što sam uopšte ono sinoć radila. Najiskrenije. Pokajala si se? Da, mnogo. Mnogo sam se pokajala i malo pre sam plakala. Neko ko me zaista iskreno voli, u koga ne sumnjam. Neko ko me prihvatio takvu kakva jesam, kada mi je najgore bilo, kada sam izašla iz realitija, kad sam zbog tog istog Zole bila kao biljka, zbog svega što se dogodilo. I kada sam i tablete pila i spavala po ceo dan i kad mi do života nije bilo, on je bio uz mene i upoznao me normalno. Posle video da imam neki problem i apsolutno sam mu sve ispričala, tako da me je jako sramota. Jako me sramota, jako sam bezdušna ispala sineć prema njemu i jako sam mu poniženje veliko priredila i naravno da to u buduće neću raditi i ovde lupam da Nenad i dođe do finala i da ispadne za mesec, dva, tri, dokazala bih svima da se nikada ne bih pomirila sa Zolom, jer nikada u životu ne bih mogla da zaboravim Nenada iz razloga što sve, nikada, znači da sam ga tražila svećom, ovako ga ne bih našla. I prelep je, i predobar, i apsolutno sve kvalitete ima jednog muškarca, tako da još uvek je čutljiv ovdje u reality, ali polako se i ponosna sam na njega adaptira i vidjet ćete u što sam se ja zaljubila i kakav je. Tako da Napolju nije mogla da bude foliraža, 3,5 meseca nema razloga čovjek da se, nijedan jedini razlog da se folira i nijedan jedini razlog da bude iskoristi sa mnom. Niti mu je reality plao na pamet, ej, kad je on mogao da odjavi da postave nekog drugog za direktora da uđe ovde zbog mene, iako se njegovi roditelji nisu slagali sa tim i bilo ko. Tako da, apsolutno nije zaslužio i sramota me ispala sam najveće govno i ološ i bestidnica prema njemu. I upravo je u potpunosti taj gledalac. Hvala Miljana. Idemo dalje. Pitanje za Aleks i Dejana.